книга, айде да кажем, старински говоре, че романсирана биография чешка глумица, која се звала Лида Барова, која е имала важну улогу у кинематографијама што Немачке, што Италије, што Шпаније, што родне Чехословачке, али е можда у историји 20. века остала највише упамчена као краткотрајна љубавница Јозефа Гебелса, нацистичког министра пропаганде. Мени се њена биографија учинила занимљивом за романескну обраду, зато што у њој се уединјују неке важне симболичке ташке 20. века. Од тог нацизма, само, да кажем, сталинизма и до, рецимо, те индустрије забаве, селебрити културе и све оно што су неки феномени који су обилježили 20. век, који се састају у биографији једне жене која заправо такозвано и широкој публици није претирано позната. Тако да ми се учинило заправо да је њен живот захвална тема да се кроз једну биографију проба испричати једна шира прича. Значи, она је ушла међу 11 наслова од 170 романа који су објављени на српском језику прошле године. То је мени било драго, мислим, да је тај жири издвојио ипак њу тај неки круг књига које су, јели, обилježиле претходну романесну сезону. Сви знамо да Динова награда је практично једина која ствара ту врсту ширег интереса за књежевност од онога уобичајеног, тако да је то, таком писцу, је таква врста ситуација пријатна.